Znate da je IT jedan od prioriteta vlade Republike Srbije i negde se fokusiramo ka daljem razvoju tog segmenta našeg društva. Znate isto tako da je prošle godine IT izvoz iznosio negde 2,7 milijardi evra. Ove godine očekujemo da premašimo taj rekord i izuzetno smo ponosni zbog toga, posebno uzmemo u obzir i krizu u kojoj se nalazi i IT sektor, ne samo u Srbiji, već u celom svetu, i negde smo sa gradonačelnikom govorili o daljem razvoju centra, inovacijnog centra u vašem gradu. Nastavit ćemo svakako da finansijski podržavamo taj centar, ali negde smatramo da je važno da osnažimo ljude u tom centru. Svi znate za Adriana iz Južnoafričke republike koji je prisutan u tom centru i za veliki broj drugih mladih ljudi koji je negde pronašao svoj prostor za dalji razvoj njihovih kreativnih ideja. Naš cilj jeste da povećamo broj start-up preduzeća u Srbiji sa 700.000, da dobijemo tog prvog srpskog jednoroga, nadamo se da će se to desiti u prvom kvartalu naredne godine, a svi zajedno se pripremamo i za projekat EXPO i, kao što je gradonačelnik istakao, negde smo ih ohrabrili da se prosto proaktivno jave i da predlože neki side event koji možemo organizovati u okviru centralnog događaja EXPO 2027. Takođe smo pričali i o Fakultetu organizacionih nauka, odnosno o vašoj inicijativi za osnivanje istog, i negde sa ove pozicije kao intelektualno zrelo biće smatram da je važno da vam kažem da je potrebna detaljnija analiza o samom fakultetu i da negde zajedno u narednom periodu krenemo ozbiljnije u taj proces i da vidimo šta možemo da uradimo do 27. godine, a vezano za ovo pitanje. Kao osoba koja dolazi sa juga Srbije, smatram da je važno da Pirot ima fakultet ili ba makar podeljenje nekog fakulteta. Tako da, izuzetno dobar sastanak i verujem da ćemo u narednim godinama nastaviti dobru saradnju, sve u skladu i sa vašim planom razvoja. Čini mi se da je gradonačelnik 31. maja predstavio viziju grada Pirota do 2027. odnosno 2028. godine. Prvu stvar ste već čekirali, ostalo je još, čini mi se, 4 ili 5 stvari da se čekiraju, tako da je vlada Srbije tu negde da pomogne u realizaciji istih.